oni pro oni ne. Odrasli slede svoje uverenja. Priznam, nekada ne razumem kakvo to ima značenje. Jer inače mi pomislio da se to sa mnom šegače. Mislim da se to zna, da ruke postoje, da mogu da dohvatim i uhvatim, noge da mogu da preskočim i poskočim, jezik da govori još mnogo toga. Da nije tako, ne bi namerili visinu, pa i težinu, položaj kičme, opseg glasa. Siguran sam da ruka divca, svetskog košarkaša, nije stalno hvatala, ne bi tako ojačala. I da nije skakao kada god hoće i ponekad jeo zeleno voće, ne bi noge porasle visine i još, ne bi tako lako bacao loptu u koš. Niko nije rekao da si ti loš, jesu važne ruke i noge, ali tu je mudra glava i srce snažno. Treba napor da se izdrži i kada je potrebno da se uzdrži, svoje moći da napravi cilj usmeri, da se okrene, zapazi i pravilno proceni i brzinom tigra u koš loptu ubaci. Mihajlo, ne treba? Ne treba da si kmeza i na prvu prepreku staneš i suze liješ i pružaš ruke da te neko razume, a on ne ume. Obriši suze i lepo pitaj zašto je i zašto, kako je i ako, i onda sve shvatiš. Sreće se traže tamo gde su snovi, a oni daju snagu za put novi. A na putu deliš radosti svoje i uzimaš tuđe kao da je tvoje. Ne znam sada da li možeš da primetiš da si srećna, to treba sama da osjetiš. Prava si devojčica da znaš, iz prve me pitaš šta osjećam. Danas je u dobroti reč dobar biti, to znači kroz život treba i učiti. Kada se okliznaš ne posustaj, kreći daje i još daje, ako se ne osvaju me daje, a tek svetske pa olimpijske. A da uđeš u kuću slavnih, eto ne može svako, to može samo san odabranih velikih. Blago Petri, Mate i Loki kada imaju za tatu Vladu Divca. Hvala ljudima toploga srca. Hvala, hvala svima koji nose dobro nama klincima. Jeste da nam
nam je nekada tesno i tražimo veće moći i hoćemo da odrastemo preko noći. Nas decu, naš gradonačelnik razume. Još kada je bio dete, jednom je sa kreveta pao, nije plakao, odmah je ustao i na svoje noge stao. I danas kao gradonačelnik lepše prostore deci stvara, da su deca bezbedna i zdrava. I on ima srce ko veliki Gete. Dete je dete, da ga volite i razumete. Bravo.